Naravno, mi smo jako zadovoljni, mi smo imali posebnu čast i priliku da sviramo u Firenci, staroj prestolnici Italije, jedno od najlepših gradova u Italiji, i tamo smo imali dva koncerta. Oba su bila izuzetno dobro posećena, oba su bila izuzetno dobro primljena. Što je još važnije, mi smo izuzetno dobro svirali i odlično izveli program na oba ta dva koncerta, tako da to je važno. Treći koncert je bio malo na severu, blizu Milana, u gradu Busto Arsticio, i u tome gradu smo imali jedan koncert zajedno sa njihovim mandolinskim orkestrom.